Dobar dan, ljudi. U današnjem klipu nema zajebanci. Stvar je postala ozbiljna. Gde ste, bre, ljudi, bre? Šta kažete, dolio si mamu ti jebem, a? A nije tačno. Nije baš toliko strašno koliko izgleda, znaš, možda bude i gore. Malo da pljusne benzin na vatru, to. Inače, ljudi, evo da pojasnim ovo na početku o čemu se radi. Radi se o tome da su mi poslali, kako sad ovo ja da malo to ovako da ga malo prikrijem, da mogu baš svi podaci da vam pokažem što imam. Znači, radi se o jednom pisamcetu gde oni pozivaju mene da budem u porotu ili kako se to kaže ovde, jury duty. To je, znači, kad vas pozivaju da budete porotnik. Ili ti tamo u onih 12 što se deje u onaj kavezi što donose sud za nekog mučenika tamo šta je zgrešio. Kao da delimo pravdu, vidite. Inače, oni ovo ovde zovu privilegija, znaš, ovo je kad si... O, jebote. Inače, ovde ovo zovu privilegija, kao vi ste privilegovani, da budete u tu porotu. Ali, mnogo ljudi to ne voli, znači da se bavi tim stvarima iz razloga što ljudi, svako ima neke svoje obaveze, tako da nema vreme sad da se tu nešto, ja to kažem, mlati tamo, znaš. Ali eto, oni s vremena na vreme šalju ovako ove te pozive. To u stvari nije ništa, to je kao vaša neka građanska dužnost. Inače, to je od onog momenta kad postanete državljanin ovako ovde u Ameriku, oni krenu da vam šalju tako ta pisma. Da budete u porotu. Ili da budete u taj jury duty. E sad, ima ovde naravno da može vi tu da pozovete nešto, da nešto kao se ako se ne osjećate lagodno, ako ste bolesni, znaš, kaže se excuse. Kako se kaže to kod nas, excuse? Evo, majko. Bi bilo opravdanje. Tačno. Opravdanje neko, znači da nađete od doktora da niste sposobni, da ste bolesni, da ste tog dana nešto zauzeti iz nešto drugo. Vi tu možda tražite excuse, mada oni ne vole toliko taj da davate, vi tražite vi neki excuse, osim ako nešto stvarno nije legitimno, stvarno nešto toliko. Recimo, žena je trudna, dobila pismo, žena je trudna, treba se porodi, sad treba da ide ovde, razumeš, da bude u porotu. Mislim, to van svake pameti. Tako od tog tipa. Znači, ako imate bole, strah od zatvorene prostorije, od tesne prostorije, to. Inače, ovo pismo, ovo suđenje će da se obavi 8. aprila na lokaciji 26. u Kalifornija, to je znači ovaj inače zatvor ovde u dalje nije federal, to je state prison, ja mislim. Nema ovde da piše. Koji, uglavnom, to je ili federal ili state. Jedan od ta dva. Nebitno. Nije ni bitno, u stvari. Eto, ovde sam stavio sajt. Znači, tu dođete na sajt. Ovde, znači, ima da vidite... Čekaj, gde je? Vaše, znači... video, kako to sve, šta se tu dešava. Imate kontakt, imate, znači... Sve tu objašnjeno. Šta se dešava u toku tog dana, znači, kad ste vi tamo. Ja sam bio već jednom na ovo. Znači, ovo mora da se bude tamo u 9 sati ujutru.
i to da ste spremni kao da budete do pola pet popodne. Pozivaju se, znam da je bili smo možda nekih 150-200 ljudi u jednu sobu, spakovali ne tamo i onda oni odabiraju, prave uži krug ljudi, znači ja mislim na 60 ljudi svedu, koji će dostanu ono baš do pola pet, pet, a ovi ostali šalju kući, recimo oko 12 sati nas poslali kući. Ja sam bio oni ostali koji su otpali da idemo kući. Znači nisam bio u sudnicu, nisam bio i hvala Bogu da nisam bio. Znači, isto ću tako da gledam sad isto i ovaj put, da to nekako izbegnem, da, jer jednostavno ne volim da donosim ja nekom sud, a ovdje imam to potpuno pravo, jednostavno mogu da kažem, religija me ne dozvoljava da ja donosim nekom drugom sudu. Ovdje je religija sve i sva, tako da, preko religije do slobode. I eto, znači, posle tih 60 ljudi, opet se svodi taj krug na još uži krug, dok se ne svede na 12 ljudi. 12 ljudi sačinjavaju tu porodu. Znači, onih 48 idu kući, znači tamo negde 5 sati, možda, možda malo i kasnije, 6, uglavnom oni vam ovde kažu da ponesete, i možda ponesete laptop, možda ponesete telefon, naravno, možda ponesete hranu, možda ponesete piće, u stvari za piće nisam siguran. Hranu možda ponesete, ne znam baš samo tamo flaše, ovo, ono kako to prolazi, ove limenki to. Uglavnom, sitne pare za one njihove, za one mašine, one, znate na što mislim, za mašine, one aparate, tu možda uzmete ovako te neke grickalice, jedno drugo, i piće, naravno. I eto, znači da budete spremni da od 9 budete u jednu prostoriju, znači nema izlaska. Tu imate WC, nema izlaska, napolje, prošli put znam da sam tražio onu da izađem da pušim cigaru, ona mi kaže ne može, ja kažem čekaj bre, pa ovo, da sam ja nešto priveden, sam ja nešto zgrešio, ona kao molim vas gospodine, tako vas upravila, znači eto, to je i jedan od tih razloga što nekako se čovjek osjeća kao da je nešto kriv, a u stvari ništa nisi kriv, a ti sad tu nešto trpiš zbog nečeg, razumeš? Ti meni narušavaš moju slobodu, što nisam ništa kriv. Znači, da je malo to nekako bolje rešeno, okej, okay, u stvari, njihova filozofija je ta da oni vas plaćaju za taj dan. Tako da, znači, kao, eto, mi vas plaćamo, pa sad, znači, takva su pravila igre. Zbog toga će budete plaćeni. Ako vas zanima koliko se plaća, znači, taj dan što ja ću da odem tamo, ću da dobijem ček od 17 dolara i 20 centi. To se ništa nije promenilo, eto, 10 godina, pre 10 godina sam bio na ovo. I isto i sad. Još uvek. I eto, šta je tu je. I to će da prođe. Kako će da prođe. Uglavnom, eto, to sam teo da malo pojasnim kako to funkcioniše. Znači, ovako interesantno, eto, dođe, dadem ideju da snimim klip. Ne znam šta bi još mogao da kažem. Ima različite adrese, ima različite ove sudnice. Nekoliko ima ovde u okolini Čikaga. Ja sam prošli put bio to mi malo i bliže. Malo bliže meni. Nego ova ovamo, ovo je na 26. Kalifornija. I sad, znači, dalje ko bude tu sad u ti 12 ljudi, ko ostane, ko bude odabran, znači, to može da potraje. Znači, nije to taj dan da će to da se reši. To može da potraje nekoliko dana, nekoliko, nedelju dana, dve nedelje. Po zakonu, kad dobijete ovako pismo, vi ste dužni da odete, šta kaže sad zakon, znači, vas sa posla moraju da puste, da idete, znači, da, na ovaj servis. Nemaju pravo da vam daju otkaz, ukoliko vam daju otkaz, može ta kompanija da bude u veliki problem, ukoliko vam daju otkaz, iz tog razloga što niste došli na posao.
neke firme plate vam taj što ste taj izostanak od 8 sati, na tu nadoknadu vam plati firma. Meni su prošli put platili 8 sati, za to neke firme ne plate. To sve zavisi od firme. Ako ja 8. aprila vozim kamion svoj, ja mogu tamo da tražim taj excuse i da kažem da imam stvarno situaciju, znači prvo što su me od ovog posla sad, znači ja to za 15 dana, 31. marta izlazim, znači to je kao onaj lay off, se ovde kaže, ne znam kako se tamo kaže, lay off i ideš ono, bukvalno si napuštaš posao i bukvalno nemaš posao. I sad ti nema šta drugo, moj posao je da vozim kamion. Znači, može da im se traži excuse, da ne možeš da priuštiš sebi to zadovoljstvo da ideš, da budeš u porotu, jer kasniš sa računima, ne možeš da platiš račune, imaš ovako, onako račune. To sve može im se napiše pismo i to im se pošalje. U protivnom, zakon, ako ljudi ignorišu, recimo, ovo pismo, znači vi ga ignorišete, ne javljate se nikom, jednostavno bacite ovo u smeće, kazna je $500 ili može da bude 5 dana pritvora. To sam čuo. To ne znam da li je istina, ali to se tako se kaže. Tako valjda i piše. Ima kazna, tu znači dođe šerif, potraži vas tu na vrate da vidite ste vi taj tu, na tu adresu, što oni vama to šalju. Mislim da neće na prvi put, na prvi taj vaš, to da vi zanemarite to pismo, mislim da neće ništa se desi. Nisam siguran, opet ne znam, ali ako vam pošalju drugi put i vi to ignorišete i treći put ignorišete, onda treći put stvarno ne znam. Znači, možda budete privedeni ispred sudije i onda sudija da vam tu, verovatno će naplati neku kaznu, baš za pritvor nisam baš siguran, ali eto. To bi bilo to, ljudi. Ovako jedan klip, brzinski, informativni. Šta drugo znam da vam kažem. Eto. Nema laži, nema prevare. Videli ste sve, ljudi, pa sad će da vidimo šta ćemo 8. aprila i kako ćemo. Pre nego što odem, znači, kliknite na like, kliknite na subscribe, kliknite na zvonce, obavite te vaše šta imate tamo, to ispritiskajte sve što vidite ispred vas, da bi mi mogli da nastavimo sa sljedećim klipovima. To mi nekako onako daje malo, znaš, kad vidiš da ljudi zainteresovani, ono ti daje malo više volju da snimaš. Kad vidiš da ljudi nisu zainteresovani, onda, znaš, nemaš ni volju da snimaš. Bar ja tako gledam, znaš. Šta kažeš? Pa, jebi ga, ljudi, ima ovo, nije interesantno što ja radim. Šta ima da snijem, kurac. Eto, ljudi, kao što sam rekao, ko vam se sviđa, like, subscribe, kliknite na zvonce i eto, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!